bez ustručavanja. Poštovani gledaoci, želim vam dobroveče. Gledate emisiju Bez ustručavanja na KTV televiziji. Večerašnja i gost je Jovana Prkočević-Kancijan, jedna od naših najboljih odbojkašica. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Evo, nedavno si se vratila iz Italije sa porodicom, ukoliko se ne varam. Tako je. Zajedno ste došli. I odmah na početku želim da te pitam kakva je situacija trenutno u ovom trenutku, sada tamo, da li su i dalje svi uplašeni zbog epidemije koronavirusa? Da, sad sigurno da popušta cela ta panika i cel taj stres koji se bio stvorio. Počeli su da popuštaju sa svim tim merama, ljudi su počeli da se vraćaju normalno na posao. Videla sam da su pre neki dan najzad uklonili, bar u tom severnom delu, to da i na otvorenom mora da se nosi maska, tako da bar to ljudi dok hodaju, dok šetaju, mogu da budu bez maske. Sad ako se neko priđe, onda naravno mora da se stavi ta maska i sve to, ali polako popuštaju sve te mere i drago mi zbog toga, posebno, mislim, oni su nacija koji živi od turizma. Ako sada ne otvore i ne popuste, oni će biti u ozbiljnom problemu, tako da moraju da otvaraju i te granice i hotele i svašta nešto i da se vrate u normalu. A da li su uplašeni? Jesu, pa oni su generalna nacija koja je sklona tome da paniče, bar ih ja tako doživljavam. Mislim, nisu svi, ali sigurno nisu kao mi smo Srbi ladovina i kako ćemo, lako ćemo, a oni nisu u tom fazonu. Oni su ipak mere predostrožnosti, sve se poštuje, panika, da se ne zarazimo, to je isto okej. Okay. Treba naći neku zlatnu sredinu, kako za nas, tako i za njih, to je sigurno. Ali opet, to je sve njih tako jako pogodilo i ušli su u ozbiljan problem, celo to zdravstvo je ušlo u ozbiljan problem da, mislim da je cijela država bukvalno imala jedan veliki znak pitanja iznad glave i sad najzad počeli su da izlaze iz cijele te situacije, ali i dalje se osjeća taj neki strah, bojazan, da li će se vratiti, pošto se spominje drugi talas, tako da nije lako, nije jednostavno, posebno neka ta država koja je živa, koja je stalno u pokretu, odjednom biti pod ključem, nisu kao Kinezi. Dakle, COVID-19 i dalje tema broj 1 u Italiji, ako tako možemo reći. Pa, ne baš u tolikoj meri. Vidi se i na vestima, mi pratimo, moj suprug prati vesti, vidi se na vestima da više nije vest broj 1. Ona to se provuče, opet, jer je potrebno apelovati na svest građana, ali više nije tema broj 1. Sad su i neke druge teme, neka druge dešavanja, kako u Italiji, tako u svetu, teme broj 1 i pokušavaju da i samim tim stave do znanja narodu da prolazi cijela ta kriza. Kako si podnala izolaciju ti, ali i članovi tvoje porodice? Nama nije bilo lako, u smislu da smo prvi deo karantina proveli u Novari, gde sam ja igrala. Novara je odmah pored Milana i problem je bio samo u tome što smo živjeli u stanu koji nije imao ni balkon. Imamo dečaka od 4,5 godine koji je, blago reći, hiperaktivan. On je dobar dečak i sve, ali jednostavno imao toliko energije da je prosto neverovatno i on se išao i na baby basket, išao je i na plivanje, u vrtić, na časove engleskog. Svaki dan smo izlazili s njim u šetnju. Bukvalno svaki dan mu je bio ispunjen, ne spava popodne, znači to je od jutra do mraka, ono, full speed, što bi se reklo. To je pretpostavljam zato što su mu roditelji sportisti. Pa ja ne znam sad šta je razlog, ali on je takav i to je jednostavno, stalno treba neka zanimacija i mi nismo neko ko će posaditi dete ispred kompjutera ili televizora ili tableta, nego stalno tražimo i da mu razvijemo maštu i da bude aktivan i eto, to je sad cena što je za vreme tog karantina, nismo više znali šta da radimo. I kažem, taj prvi deo je bio komplikovaniji, bez mogućnosti da se izađe napolje, bez dvorišta, bez balkona. Na svu sreću, posle 2 nedelje smo dobili obaveštenje od kluba da nam je dozvoljeno da idemo svojim kućama, naravno, ko može da ode kućama u okviru Italije. I mi imamo kuću u Trevizu koja ima malo dvorište gde je Viktor mogao da se igra. I to nam je znatno olakšalo celu situaciju. Ja kažem, odrasli, ipak kako tako se naviknu na promene i adaptiraju se i nađu neku sebi za animaciju i danas u današnje vreme svašta nešto dostupno na internetu, da li online kursevi, da li su to bile predstave ili šta već, nije bitno. Opet
čovjek uspe nekako da skrcka vreme. A dete ne, dete tu dan izgleda i ovako kao godina. A kamoli kada je provede u dosadi i zatvoren. Tako da smo stvarno svašta radili, trudili smo se, ceo dan je bio podređen tome da on ima neke fizičke aktivnosti, da se njemu utroši energija, da njemu bude zanimljivo i da ne bude ispred televizora, jer je to nama bilo stvarno kriminalno da dete ostavimo ispred televizora i da tako potroši nekoliko sati. Ali kako si ti upražnjavala, da tako kažem, fizičke aktivnosti? Da li si uspela da održiš formu i da ostane, što bi se rekao, u treningu, s obzirom na to da 4 mjeseca zaista nije malo? Da kažem, na svu sreću, dostavljači i te neke prodavnice su radili normalno. U smislu, mogla sam preko interneta da poručim te neke spravice, da tako kažem, koje mogu da koristim u kući. I to sam i uradila, ono što sam mogla iz svog budžeta i da sebi da priuštim. I tako sam pokušavala da održim sebi formu. Nažalost, nisam mogla da vozim bicikl, nisam mogla da trčim. Onda smo uspeli nekako da dobavimo neki onaj statički bicikl od pre 30 godina od roditelja mog supruga, mislim, koji je meni bio otprilike, noge su mi bile do grla, ali nema veze, nešto sam opet radila, tako sam se aktivirala i isto sa Viktorom, i on je tu pomagao, dodavao, radio, bio mi je kao da radim... Rekvizit, da radim vežbe sa njim. Tako da mi se penjao na leđa i svašta nešto smo radili. I njemu je bilo zanimljivo, on je bio isto uključen u sve to, a ja sam tako pokušala da održim koliko toliko moguće tonus mišića. Jesi li zadovoljna sada kondicija? Pretpostavljam da se vraća ili si već uspela da vratiš određenu formu? Moj problem je što sam jako visoka i što nisam neko koji ima te fizičke predispozicije da se brzo vrati u ritam i u kondiciju. I meni puno, puno vremena treba za to. Posebno sad kako sam starija, kako imam mnogo fizičkih problema, povrede i sve to što me prati, jer sam iskorišćen igrač, ja već 18 godina se bavim ovim profesionalno, to je mnogo. Meni je konstantno potreban trening. Sad kako su se otvorile teretane, kako sam se vratila u neki normalan ritam, vidim da to što sam radila kod kuće nije bilo dovoljno. Nije mi pao skroz tonus mišića, ali nije bilo dovoljno. I pre par dana sam bila da odradim prvi trening sa loptom posle 3 mjeseca i blago rečeno je da sam u nivou pionirke. Kako kondiciono, tako prosto sam u prostoru se ne snalazim, što je malo poražavajuće za nekog ko se time bavi 18 godina. To je zaista dosta iskren odgovor. Da, ali tako je. Ali pretpostavljam da sada se osjećaš kao da si na početku, ali verovatno ćeš se brzo vratiti u formu. Da, mislim, to dođe. To je već kako je odmicao treninge malo po malo, pa čovjek uđe u ritam, mislim, to je nešto čime se bavim čitavu godinu. Već toliko godine ne može se to zaboraviti. Ali opet, taj prvi kontakt je toliko poražavajuć bio. Ali idemo dalje, to je moja profesija. Ali samo još da se vratimo na to vreme izolacije. Ono što jeste iznenađajuće jeste da si počela da kuvaš i delila si recepte preko društvenih mreža. I to je zaista bilo beskrajno simpatično s obzirom na to da si jedna od onih mladih, da tako kažem, domaćica koje pokušavaju isto kao što bi neko drugi pokušava kod kuće da napravi. E sad, jesi li talentovana za kuvanje, onako iskreno sebi reci? Sama sa sobom da ja krenem da izmislim nešto, ne. To je potpuna tragedija i ne, to ne može da se pojede, ali da pratim recept, disciplinovana sam, na svu sreću, to mi je od sporta. I onda pratim recept i to stvarno ispadne kako treba da ispadne. Međutim, u celom tom procesu ispada na sve strane pirinač ili umesim 60 puta hleb zato što ga ne umesim kako treba, pa onda dođe Viktor pa mi prospe šta mi već prospe, pa mi iskipi mleko, to je jednom bilo, ne znam šta sam pravila i treba sad mleko da se umeša i da se napravi taj neki sos. Kako sam se ja okrenula, ono je već iskipilo, samo sam ugasila kameru, ali to mleko je bilo svugde, po celoj kuhinji, po podu, mislim, to vi niste videli, naravno, mislim, baš toliko da pokažem, svoju nesposobnost nije dolazila u obzir. Ali da, trudila sam se i htjela sam stvarno da uradim nešto. Prvi put sam imala tu mogućnost da kuvam za moju porodicu, za mog supruga i moje dete, na pravi način, ne ono na brzaka, pa čovjek nešto na brzaka spremi posle treninga, nego stvarno da pripremim i tome sam se posvetila i onda mi je bilo
prve sam snimke slala moje porodici i onda njihove reakcije su mi bile smešne, simpatične, pa sam rekla, što da ne podelim? Ako već u ovoj situaciji mogu nekog da nasmijem, što da ne? I onda je to tako ispalo. Ali da li si spremala neka naša tradicionalna jela ili ne? Ili su to uglavnom bili neki brzi recepti? Pa nije, spremala sam gomboce, na primjer, to je, mislim, jedan od posljednjih recepta što sam spremila. I spremala sam pečene paprike, salatu s pečenim paprikama, obožavam. Spanać kako mi pravimo kod nas, kući sam isto pripremala. Mislim, bilo je tu svega i svačega, samo što nisam stvarno sve snimala, malo mi je bilo bez veze da ja sad opterećujem, nekako, ne volim, ono, snimala sam jednom ili dva puta u toku nedelje kako kad se zalomi, pa to objavim, ali ostalo nisam. E, saznala si u Zrenjaninu i da li će biti neki recept iz Zrenjanina možda? Sad sam na maminoj kuhinji. Na maminom terenu. Da, na maminom terenu i tu ne zalazim. Možda napravim neki kolač ili neku možda tortu. Možda zajedno. Sa mamom? Pa da. Pa mama sad posvećena i unuku, tako, mislim, baba je posvećena unuku, tako da ona tako isto na brzaka spremi ručak i onda se igra sa njim. Tako da neću da je davim, a ja volim njenu kuhinju, tako da sad sam se sklonila skroz iz... Sad uživaš? Da, sad uživam. A šta predstavlja za tebe Zrenjanin? Znam da si jedu čekala da dođeš da. Sa porodicom ovde. Šta je za tebe predstavlja Zrenjanin kao grad? Znam da je to, da si odrasla i svakako te vežu lepe uspomene da. Za odrastanje, ali da li je samo odrastanje ili ima pa tu to još kuća. To je kuća. Ja nemam veliki broj prijatelja ovde, baš naprotiv. Imam porodicu i imam tu jednu osobu sa njegovom porodicom koju viđam. Ostalo sve su neki poznanici s kojima ponekad možda popijem kafu. I to je to. Ali kad sam ovde, ja sam kod kuće i najzad se opustim i osjećam kao kod kuće i ponašam kao kod kuće i napunim se pozitivnom energijom. I to je to. Jednostavno, to je ono što predstavlja za mene Zrenjanin i možda nikad neću imati više priliku da živim ovde, da stvarno živim ovde, ali nikad to se neće promeniti. Jednostavno, ostaće kao kuća i to je to. I ja sam odavde otišla odmah posle osnovne škole sa 14 godina. Moja prva investicija je bio stan u Zrenjaninu. Mali stančić da ja imam gde da dođem sa budućom porodicom. To sam od svojih prvih para kupila i opremila kako sam ja htela i kako tu nema ni trpezarijskog stola, nema ništa. Jednostavno je to stan za odmor, stan za relaksaciju, stan za punjenje baterije. I obično svi vole više Beograd ili Novi Sad, ali ti si ostala verna Zrenjaninu, nekako verovatno da te više ispunjava ovaj čaroban mali grad. Pa ja volim da odem, mislim ja sam u Beogradu isto provela 4 godine i tamo su svi moji prijatelji i moje saigračice bivše i moja kuma i šta ja znam, ali... Odem tamo na dan, dva ili na par sati kad sam ovde u Srbiji i to je to. I vraćam se momentalno. Ali činjenica je, evo, pomenula si i porodicu i vezani ste jako da. I velika ste i zaista sjajna porodica i pre svega sportska porodica. Da. Otac Milivoje je, ukoliko se ne varam, košarkaš. Rukometaš. Pardon, rukometaš, izvinjavam se, a majka Edita je košarkaš. I da li je to bilo negdje presudno da ćeš se baviti sportom? I ono što je zanimljivo jeste da si se prvo bavila zapravo košarkom. Ozbiljnije da, košarkom. Prvo što su oni meni stavili je, dobro, ples nije ni bitno, ali plivanje. Plivanje radi razvijenja kapaciteta pluća i to svo troje od nas. Moje braće i ja smo prošli kroz plivanje i to je super, mislim, to i sad ja isto forsiram da moje dete ide na plivanje jer sam videla beneficije svega toga i raširila sam se i nekako ispravila i razvila na pravi neki način i moje braće isto tako i posle toga sam prešla na košarku u kojoj sam bila potpuno zaljubljena i u kojoj sam, sebe sam videla u tom sportu. Međutim, ona je bila ta trener, moja majka ovde u košarkaškom klubu i neke stvari se nisu odigrale, ne znam iz kog razloga, na pravi način. Onda ona to napustila, pa sam napustila i ja. I posle toga usledila odbojka u kojoj sam ostala i baš mi je drago jer mislim da odbojka pravi sport za mene. A da li je istina da je majka
bila ta koja vas je odvela na odbojku, a da vi isprva i niste želeli da trenirate. Da, ja nisam, mene odbojka uopšte nije privlačila. Mislila sam da je to nekako sport za devojčice. Ja sam onako malo muški tip, harambaša i volim kontakt i tukla sam se sa dečacima u školi, svašta nešto sam radi. Dan danas imam više drugara nego drugarica i oni me oslovljavaju sa ortak, a ne sa... Ne gledaju me kao žensku osobu, što mene je izuzetno drago. I nisam htjela sport koji nema kontakt, jer sam mislila da je jako bitno. I onda je ona mene vezala u auto i odvela na trening, izvukla iz slačionice i to je tako nekako. A da li je košarka i došla upravo zbog toga, zato što si visoka, pa nekako je logično da bude ili ne, ili zato što je majka bila trener? Pa ne, ni jedno ni drugo. Mislim da sam nekako baš voljela košarku. U to vreme su naša košarkaška reprezentacija baš bila jaka u svetu i to se pratila košarka. Odbojkaši su u nekom tom periodu tek počinjali da stvaraju neku svoju sliku u sebi, u odbojci i svemu tome, a košarka je već bila rasprostranjena i nekako sam se videla u tome, bilo mi je zanimljivo, izađe se i napolje pa se igra basket sa drugarima napolje. Uvek je ta košarka bila sastavni deo života i eto je jednostavno ljubav prema tom sportu. A da li zaigraš i danas košarku? Ne, danas ne. Ne radim ništa što nije moj sport iz straha od povrede, jer ako se povredim onda više nemam prihode. I ne smem ništa da radim van nekih svojih aktivnosti koje uključuju samo i moj sport. Ali možda u budućnosti. Sada kada pričamo i razgovaramo o tvojoj karijeri, moramo prosto da se prisjetimo nekih lepih i blistavih momenata. I na svetskom prvenstvu u Japanu dobro iskorišćen svaki minut, ne bi li mlada Jovana Vrkočević došla do izražaja i onako zasijala kao zvezdica, mogu slobodno tako reći. Koliko je to bilo presudno da se vidite već i u reprezentaciji, zato što ste već i sljedeće godine na evropskom prvenstvu bili jedna od, ukoliko se ne varam, najboljih igračica? Da, pa ja sam prvi put bila pozvana za reprezentaciju 2005. godine. Nažalost, te godine trebalo je da se održi evropsko prvenstvo. Naše devojke su otišle na evropsko prvenstvo. Međutim, ja sam, zato što sam naglo izrasla, imala ozbiljnih problema sa kolenima. I morala sam da idem na terapiju i samim tim sam propustila pripreme reprezentacije. Ali to je bilo moje neko prvo pojavljivanje i odigrala sam, mislim, neki turnir kvalifikacioni sa njima. Ali nisam više mogla da izdržim, stvarno su me bolela koleno. Posebno jedno koleno, ne mogu ni da se setim koje. 2006. sam već bila redovna na spisku i izborila sam se za to mesto jer sam stvarno grizla svim čim sam imala u sebi da se izborim za to mesto. I svaki mogući trenutak koji mi je selektor pružio, koji kad me ubacio u teren, ja sam se trudila ne da pokažem za sebe i da ja mogu, nego da uradim za tu selekciju, za taj tim. Da za taj tim dam nešto dobro. Da li će to biti poen, da li će to biti nešto energijom, nekom svojom, ne znam, pozitivom. I uvek sam to radila. Već 2007. Sam bila u postavi i tu smo uspeli da se dokopamo finala evropskog prvenstva, gde smo izgubili tada. Italija je bila strahovito jaka. A mi smo još uvek bila u tom nekom fazonu, spale smo s neba i otkud mi ovde i izgubile smo 3-0, ali opet smo igrali to finale. I tad sam bila proglašena za najboljeg servera Evrope, što je bilo potpuno neočekivano i ne znam kako se sad stvarno to desilo. I kako si se osjećala tada, tako mlada, iskoristila si apsolutno sve šanse, borila se na terenu i eto, oni su to prepoznali i dobila si tako veliko priznanje. Pa, sama činjenica popeti se na postolje i dobiti medalju, mislim, zaraditi tu medalju je fenomenalno, ali posle biti proglašen za nešto specijalno među svim tim velikim imenima, jer tada su stvarno bile neverovatne zvezde u odbojci, Gamova, Taja Aguero je igrala za italijansku reprezentaciju, ona je Kubanka, ona je dobila kao najbolji igrač, najkorisniji igrač prvenstva i tako dalje, neverovatne kakvi igrači i tu ja, koja ne znam šta tražim, evidentno, meni je sama činjenica što sam bila na postolju i dobila tu srebrnu medalju, bila highlight života, a
a ne još da me proglase za najboljeg servera i onda mi je to bila dodatna motivacija da još više radim jer sam videla da mogu. Mislim, osetila sam ja neke svoje granice i svoje limite, ali sam videla, osetila sam i da mogu i radila sam još više. I sada dolazimo do talenta i prosto moram da te pitam nešto što je izuzetno bitno. Često čujemo, ne znam, tipa, on je talentovan, ali nije mu pružena šansa, ili ona, nije važno, ali nije mu pružena šansa, ili on je talentovan ili talentovana, ali nije uspela da iskoristi sve šanse. Da li je moguće da iskoristiš zaista sve šanse? Da li je moguće da se talent nekada i ne vidi i tako dalje? Kakav je tvoj stav? A šta znači talent u stvari? Šta znači talent u mom slučaju? Ja sam talentovana zato što sam visoka. I tu se moj talent završava. Ja nisam skočna, nisam fizički jaka, ima toliko jačih odbojkašica u Evropi i u svetu, u našoj zemlji, fizički, da je to neverovatno. Gde je moj talent? Ja sam visoka. I to je kraj. Sa visinom čovek ne može apsolutno ništa da uradi. Moja koordinacija je konstantno predstavljala problem, baš zbog te visine. Morala sam stalno da radim na tome. Moja neka stabilnost je bila problem zbog te visine. Ja sam stalno radila na sebi i dograđivala sam se da bi taj uslovno rečeno talenat, odnosno ta sreća što sam visoka, izašla na videlo. I moje, ono što je moj talenat, je to strpljenje i ta neka motivacija da od sebe napravim i da iz sebe izvučem što je više moguće. Ja sam radila konstantno da sebe tehnički usavršim i to je ono što je mene dovelo do tog nekog, da ne kažem, samog vrha, ali tu, među najboljima, jer sam stalno radila na tome što sam znala što mogu da usavršim. Ja ne mogu da usavršim skok koji nemam. Ja sam čitav život radim na tom skoku, ali taj skok je ostao mizerije u odnosu na masu igrača, jer je jednostavno tako. Moje fizičke predispozicije nisu, osim visine, ništa posebno. I ja sam radila na toj tehnici, tu tehniku sam dovela do što je bliže moguće savršenstvo. I dan danas radim na tome da time nekako uspijem da pariram. Danas su sve jače i jače fizički se igrači se rađaju i čovjek mora nekako da im parira. Sada kada kažeš da usavršavaš tehniku, usavršavaš je sama ili uz pomoć trenera, kako to izgleda? Pa trener je tu koji daje uputstva, ali oni, kad smo mlađi, trude se da ta tehnika bude tehnika iz knjige. I to je u redu. Međutim, kako igrač stari razvije neku svoju ličnu tehniku, neki svoj lični pečat, svako ima neku svoju. I to je isto u redu. Jer treba da se razlikujemo, ne možemo svi biti isti, zato je sport i lep. Jer osim fizičkih osobina, tu su i neke tehničke koje prave razliku. I to sam, znači, sa trenerima sam radila i onda kad sam otišla u Tursku sa jednim italijanskim trenerom, Guidetijem, koji je sjajan, on je mene naučio neke tehničke stvari koje me ni jedan pre toga nije naučio. I onda sam ja počela da gledam i kako muškarci igraju, kakvi su im zaleti, kakav im je pristup lopti, kako koriste šaku i tako, sve neke sitnice i tu sam isto počela malo sebe da usavršavam i da primenjujem to na treninge i eto, malo po malo čovek jednostavno ako hoće izvući sebe maksimum. Ali pomenula si snagu, da je odbojka sada, da zapravo igračice sve snažnije igraju, a spada odbojka zaista u lep sportove. Ali koliko se gubi na lepoti upravo samog sporta ukoliko se igra više na snagu? Kada gledate muški sport, sve je snaga. Praktično ne vidite uopšte loptu. Ali i to je isto lepo jer se vidi koliko momci skaču, potpuno je atraktivno. Meni je muška odbojka mnogo lepša i zanimljivija, baš zbog tog, te snage njihove, kako oni to tako skaču i na koje visine udaraju tu loptu ili kako se bacaju u odbrani, šta sve stižu. Mislim, prosto neverovatno, u ženskoj odbojci nema, niti će ikad toga biti u tolikoj meri, ali neverovatno je, u posljednje vreme su se pojavili određene igračice su se pojavile sa fizičkom snagom koja parira muškim snagama
i skočne su i možda će u budućnosti razmisliti da povećaju malo i visinu mreže za žene, jer počelo je da bude besmisleno da je na toj visini. Kod nas je mreža na 2,24, muška mreža na 2,42. Opet je to skoro 20 cm razlike, a neke devojke lagano smečuju i preko muške mreže. Dakle, ima sve više Serena Williams u odbojci? Pa možda ne baš tako fizički građene, ali ne, mislim da, to, jake, mislim da jake da, i da, na snažne da, udarce. Da, ima sve više i više, da. Jovana, vraćamo se ubrzo našem razgovoru s obzirom na to da nas očekuju kratke reklame, poštovani gledaoci. Za par minuta se vidimo ponovo u emisiji Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, evo nas ponovo u studiju. Nastavljamo razgovor u emisiji Bez ustručavanja sa Jovanom Brkočević-Kancijan. Jovana, rano si otišla u Kinu. Kako ti je pao taj odlazak i rastajanje od porodice? Pa, ja sam prvo otišla za Italiju. 3 godine sam provela u Italiji, gde sam i ranije živela, zahvaljujući mom ocu koji igra u rukomet tamo. Tako da sam se tu već nekako snašla u celom tom ambijentu, poznavala sam malo i jezik i brzo sam ušla u foru, u fazon. Ali Kina je drugi kontinent i druga kultura potpuno. Na Kinu sam se odlučila zato što ponudu koju sam dobila odatle, trener je legenda odbojke, Lang Ping, koja i kad je bila igrač je osvojila sve što je mogla da se osvoji i onda posle kao trener je sve što je mogla da se osvoji osvojila i ja sam želela da me takva osoba trenira. I nije bilo ni sekunde premišljenja, ja sam momentalno potpisala jer je to bila prilika jedne jedine i tamo sam mnogo napredovala, onda sam imala i priliku da igram uz njihovog najpoznatijeg dizača Feng Kun, koja je stvarno fenomenalna, onda je tad bila na zalasku karijere i tada se vidi taj talenat i taj rezon igre i čovjek jednostavno bude nadahnut i uz Logan Tom, koja je bivši reprezentativac Sjedinjenih američkih država i sa njom sam se zbližila, ona me mnogo toga naučila i mislim bila je starija i od mene i onda to je tako nekako krenulo i stvarno sam se snašla tamo, upoznala sam mnogo divnih ljudi i bez obzira što je Kina drugi kontinent, opet čovjek kad ima nešto što ga pokreće, lako se adaptira na bilo šta. Sada pomenula si velika imena, ali i samu tehniku koju odbojkaš sam negde stekne, ali želim prosto da te pitam za tvoju tehniku. Da li možda si primetila od tih velikih igrača, bilo muških ili ženskih, da negde na sličan način igraju kao ti? Ne, mislim da nema niko ko igra kao ja. Ja prvo kad skačem, ja se razvlačem. To nije klasičan skok, nego to neko razvlačenje, pa onda taj smeč je u padu i nema puno ove. To je nekako pogrešan tajming koji meni, i samo meni može da ide na ruku, ali nikom drugom. I definitivno ne bih volao da niko da liči na mene, jer to je jedna muka živa kako doći do toga kako napraviti poen, ali eto, ja sam se nekako snašla u svojoj nemoći i svom tom nekom fizičkom haosu, ali dobro. E pa dobro, možda si zbog toga i nezgodno za protivnički tim. Pa jeste, svi su rekli, nikad ne znaju kada skoče, zato što lopta, pa je čovjek vidi neki tajming, oni svi skoče, ja tek posle 5 minuta praktično skačem i udaram tu loptu i onda njima jako bilo to nezahvalno i teško i trebali su im godine da me kroz to neko studiranje, da nauče kako treba sa mnom da protiv mene da igraju. E, posle Italije i Kine dolaze mnogi drugi zemlje gde si igrala. Tu su Turska, Japan, Rumunija, Azerbejdžan, ukoliko se ne varam, i tako dalje, da sada ne nabrajamo. Ali koja zemlja je po tebi negde najbolja za formiranje mlade odbojkašice ili uopšte generalno za odbojkašice, gde se odbojka najviše ceni? U Italiji definitivno. To je zemlja koja obožava odbojku, koja obožava generalno sport. I svaki klub, da li je to iz prve lige ili iz druge lige, nije bitno, je bukvalno na istom nivou. I samo su nijanse te koje odlučuju da će taj klub da pobedi te godine. Tako da je strašna je konkurencija, strašno je takmičenje. Igrač mora stalno da bude na visini zadatka, jer u suprotnom gubi. I baš je
mislim, i motiviše, i inspiriše, i pokreće, i daje mnogo toga, i gubi se i od posljednje na tabeli, i pobeđuje se prvi na tabeli, sva što se tu nešto dešava. I zato je italijanska liga najlepša, najzanimljivija i iz koje se najviše uči. Ali meni je lično bilo najlepše u Turskoj. Tamo sam najviše naučila, ja lično, jer sam imala dobrog trenera, imala sam dobre saigrače. Tada smo napravili i rekord kada smo, nismo imali ni jedan poraz u toku cele sezone. Ušli smo u Guinnessovu knjigu rekorda kao jedini klub koji ništa nije izgubio, koji je sve osvojio sa Vakif bankom. I nekako najlepše uspomene me vežu baš za taj klub. Ali opet, kada govorimo o Italiji, nekako ipak povezujemo i italijanski mentalitet sa našim. Mm. Onako kao slični smo, može to sve da prođe. Šta ti kažeš na to? Možda ne baš toliko u sportu. U sportu, posebno u ženskom sportu, oni se mešaju u sve. Sve najbolje znaju, sve se mešaju. Doduše, to imaju ovdje kod nas isto ljudi. Sve najbolje znaju i ne znam, to je vjerovatno sad moderno da se sve zna i da se ne prihvata da neke stvari ne znamo. Ali u odbojci, tamo u inostranstvu, u Italiji posebno, kao da klub nekako misli da su neke sporedne stvari bitnije od onoga što se dešava na terenu. I to je problem jer igrač ne može potpuno da se posveti samoj odbojci, samom terenu, samom svom poslu, nego ima x, y stvari o kojima mora da razmišlja, da li su to, na primjer, neke školice, da mora da se obilaze škole, da se odlazi u bolnicu, da se ide na večera sa sponzorima, masa nekih stvari, masa nekih... Dakle, dosta se radi na marketingu, dakle, ali da. To govori o tome zaista koliko je njima odbojka bitna. Da, jeste, ali onda ne može osoba koja nikad nije kročila na odbojkaški teren da mi priča o odbojci 2,5 sata i da me urniše i teroriše zato što je pročitala statistiku, a o statistici pojma nema i ta statistika je običan papir, a ono što se vidi na terenu potpuno drugo, a oni misle daju sebi za pravo da to smeju da urade. I takvi su Italijani i to je onda problem i igrač ne može da se... Verujem da takav problem upravo imaju i svi naši fudbaleri i košarkaši i teniseri da. I tako da. Da, ali kako se upoređuje, na primjer, na bilo koja druga država, toga nema. Mogu da ti kažu, mogu ti skrenu pažnju, ali te puste da radiš tvoj posao. Ja. I ti se tome posvetiš bez tog nekog tereta i daš mnogo više nego što je to slučaj, na primjer, u Italiji. A Jovana, da li ćeš produžiti saradnju sa italijanskim klubom? Da li je istina da se negdje niste razumeli? Nismo se uopšte razumeli. Imali smo tu raznoraznih nekih nesuglasica i neću produžiti. Ja se već godinama pokušam da se vratim u Italiju, ali opet te neke njihove kakvi su oni u sportu, me jako koče i evo već koju godinu ne pronalazimo zajednički jezik i svugde bolje igram nego u toj Italiji. Da li to oni tako kažu ili je to činjenično stanje, ja stvarno ne znam, ali ne, nećemo produžiti saradnju, idem negde dalje, ne znam ja gde, već ću se naći nešto. Dobro, da li si u pregovorima za neke naredne? Jesam, ali još nije ništa gotovo, tako da nije ni zvanično. E dobro, i sada kada se prisjećamo te Turske, prijela ti je Turska i Vakif Bank i sa tim klubom si osvojila i Ligu šampiona i Evropsko prvenstvo. I Svetsko klubsko prvenstvo. I Svetsko klubsko prvenstvo. Kakav je osjećaj biti u takvom jakom klubu koji je zaista triumfovao svuda gde može se triumfovati? Da, taj klub kad sam ja došla tamo, već ima određeno ime i status i tako dalje, ali ne baš kao što je to danas. I te godine, kada sam ja prve godine potpisala za njih, imali su velike ambicije i sve to, ali nekako ja sam bila mladi igrač i bilo je više zbog limita stranaca, sam je trebala da sedim na klupi. Međutim, opet sam se izborila i igrala sam sve vreme i stvarno smo igrali fenomenalno. Bilo je kao i sna, mislim, kao da je jedna devojka i kao da je individualni sport. Svi smo isto razmišljali, svi smo isto davali, svi smo isto radili, svi smo imali isti cilj i stvarno je, zato je takav uspjeh. Koliko je bilo devojaka iz drugih zemalja? Bilo je nas pet. Bila je jedna Poljakinja, Glinka, ona je isto jako poznata, se prestaje da se bavi, Saori iz Japana, Furst Nemica, ja i četiri devojke. Ostale su bile Turkinje. Da. Dobro, onda nije bio neki problem s obzirom na to. Pomislila sam da je bilo zapravo više Turkinja, ali nije. Pa dobro, 8 Turkinja na 4 strankinje. Dobro, jeste.
Da, ali dobro, ali su one su stvarno bile super i kapiten te ekipe je bila fenomenalna. Stvarno se trudila da se sve osjećamo, da smo sve zajedno, da se ne vide te razlike. I stalno smo se družile i bilo je nametnuto da se priča na engleskom jeziku, čak i u slačionici, čak i među njima, da ne bi bilo, ne daj Bože, tih nekih zlih jezika je da neko ne pomisli, ne znam, ja pite Boga šta, i tako je to ispalo, na kraju stvarno ispalo fenomenalno. I u Ligi šampiona i na svetskom prvenstvu ti si proglašena za najbolju igračicu, najboljeg, ukoliko se ne varam, smečera i za najkorisniju igračicu. Da, to je kao MVP nagrada i na jednom i na drugom takmičenju. Ali opet kažem, to je u sportskom sportu. Od svih tih i Turkinja i Strankinja i tako dalje. Da, to se tako. Jovana odnosi pobede na najprestižnijim takmičenjima, odnosno lična priznanja. Da, pa to je taj neki moj mentalitet koji jednostavno hoće uvek da pobedi, da osvojim. Nijednog trenutka mi nije bilo u glavi da ja osvojim to lično priznanje, nego da osvojim tu Ligu šampiona, da osvojim to svetsko prvenstvo, i ta nagrada je verovatno došla zato što je to tako trebalo. Ja stvarno nisam jurila, mislim da je potpuno pogrešno da u ekipnim sportovima čovek juri individualna priznanja, onda ih nikad ne osvoji. Ali da li si tada već bila sigurna, pošto si, malo pre smo razgovarala o tome, koliko si usavršavala tehniku, jesi li tada bila sigurna, ok, to je to, dobila sam nagrade i za najboljeg smečera i za servera i najkorisnije igračica. To je to, vidi se, prosto se vidi da sam sada odlično, da sam usavršila tehniku. Da li si bila zadovoljna? Da li si bila svesna toga ili ne? Ne, ja i dan danas mislim da se nisam usavršila, da do toga ima toliko prostora da je prosto jedan ambis između mene i savršenstva. I dan danas radim na svom usavršavanju i na nekim prepravkama i mislim da stvarno mogu mnogo toga još da uradim i da moja karijera još nije gotova. A tada kada sam to sve poosvajala, to je jednostavno opet motivacije za dalje, idemo još, možeš, idemo još, ali nikad nisam mislila da sam, sad sam dostigla i to je to, i zavalila sam se i ne, nikad nisam, nisam od tih ljudi koji će jednostavno da uzima neke stvari zdravo za gotovo, jer je posebno svet sporta svet stalnog dokazivanja i ponavljanja i pokazivanja, jer ukoliko nisi dobar na jednoj utakmici, na narednoj nećeš ući da igraš. Tako se važi za sezonu. Ako se nisi pokazao te sezone, naredne sezone nemaš klub. I stalno je dokazivanje, stalna je borba, stalan je priliv mladih igrača koji su gladni dokazivanja, pobjeda, da sruše te, sad ja sam već stari igrač, hoće da me sklone, da naprave sebi mesto, i to je sve normalno i čovjek mora stalno da grabi, kao u divljini moraš da grabiš da bi preživeo. E sad, ti jesi stari igrač i kada govorim u tom sportskog ugla, jer 18 godina već igraš, ali da li u tebi dalje ima gladi i želje za dokazivanje? Ima definitivno, posebno kako sam se ostvarila kao majka, što sam godinama želela da imam dete. I najzad kad sam dobila dete, to je bio super jedan predah. Došao je u trenutku kada je meni stvarno bilo potrebno, došlo to neko zasićenje sa odbojkom. Nikad nisam imala odmor, stalno sam u tom nekom trenažnom procesu, iz jedne ekipe u drugu ekipu, iz reprezentacije u klub i tako dalje. I onda je to prosto stvarno došlo sa mojim suprugom, rekao sam, ajde da probamo, jer ja moram da napravim pauzu, poludeću, ne mogu, povredit ću se, ne valja više ovako. I posle trudnoće, posle deteta, sad kako mi je dete kod kuće, kako raste, jednostavno ta odbojka i taj sport je neka lična satisfakcija. Ja i dalje želim da pobedim, ja i dalje želim da osvojim, ali više nisam da gorim samo za to. Ja radim i hoću i neću se ja predati, ali moje dete je moj prioritet, i kad odem na tu odbojku igram i uživam i opuštam se, i to je nekako, ispunjava me na drugi neki način, i ako sve to dođu i uspesi, super, ako ne, Bože moj, drugi ljudi treniraju, to sam najzad sad shvatila, da i neko drugi igra odbojku i oni preko puta i ne mogu stalno ja da pobedim, to sve razumem, ali opet i dalje radim za to. Ali kakav je osjećaj kada sin gleda mamu dok radi?
I kada posle utakmice uzmeš sina u naručje, pretpostavljam da je to jedan od najljepših momenata. Da, to je neprocenjivo. Neprocenjivo. Mi smo na početku nije dolazio ni na treninge, ni na utakmice. Sakrivali smo mu i lice, bio je previše mali. I onda je on posle kada je skapirao, pa me gleda na TV-u i sve, i onda je počeo da traži da dođe. I onda smo se dogovorili da ćemo da ga vodimo i onda kad je već u publici, onda on posle utakmice hoće da uđe na teren i to je neprocenjivo kada vas vaše dete zagrli posle tako jednog napora, da li je pobeda ili poraz, potpuno je nebitno, to je čista ljubav, to je čista emocija i momentalno ide osmeh na lice, potpuno je nebitno kakav je rezultat. Tako da je on unosi drugačije svetlo u celu ovu priču, fenomenalno. I da, je verovatno novi žar tebi da se opet i više boriš. Jeste, pa daje žar i želim da može da vidi, da ima taj neki, tu neku svest, da se trudom dolazi do određenih stvari i do određenih uspeha i do ličnih satisfakcija pre svega, trudom, a ne zato što je to Bogom dano ili poklonjeno i jednostavno želim to da mu prenesem. Zato mi je drago bilo i dok je u karantinu trenirao sa mnom, pa da on vidi kako, ne znam, trudo može da uradi kolu tu napred ili da uradi napravi stoj na rukama ili nije bitno da nauči da vozi bicikl. Znači, svojim trudom je uspeo da uradi neke stvari i to je neka poruka koju ja njemu pokušavam da... Ali da li je to i poruka koju si ti dobila iz svoje porodice? Pa poruka iz moje porodice je malo drugačija u smislu da su se moji roditelji... Dobro, doduše, moja majka je prestala kada je rodila i treće dete, ali moj otac se čitav život mučio i dokazivao i to koliko se on trudio, nije dobio ni 2% od svog truda. I to je ta neka poruka u drugom smeru, druga krajnjost. Znači, on se trudio, a nije mu se isplatio, ali nikad nije odustao. On i dan danas ne odustaje, on se i dan danas bori i to je jednostavno nešto neverovatno videti takav žar, takvu motivaciju, takvu želju da se ostvariš, jednostavno da se ostvariš, da imaš svoje neki, ne znam, svoju ličnu satisfakciju, da ti tvojim trudom imaš, ne znam, ja, beneficije, da si uspešan, da si, tako da i on to i dan danas radi i jednostavno time me i uči. Ja samo gledam takve primere, zato sedem sa Peđom na kafu ujutro, zato što su i oni ljudi koji rade normalne poslove, a opet su se obezbedili, napravili su od svog života normalne živote, žive normalno i oni su za mene inspiracija. Ne mora čovjek da zarađuje milione da bi mogao normalno da živi, da bi mogao sebi da priušti letovanje i tako dalje. Tako ja uvek gledam tako neke primere iz života, ne gledam estrade i žutu štampu, to je nešto što nije realna slika i što nije trud i što nije sam svoj majstor. I veliki pozdrav za oca Milivoja, sazirom na to da me zaista negde pogodila priča i toliko je istinita, a opet s druga strana i toliko je česta u zemlji Srbiji. Nekako, ali verujem da je ispunjen i da ima satisfakciju ako ništa druga kroz svoju decu koja su opet uspešna. Pa jeste, pa on se nikad nije predao, on nikad nije odustao, nije od čega, sad se opet vratio da živi i da radi u Italiji. Znači, on stalno nešto pokušava, stalno nešto nije, jednostavno da je seo i da se predao. Tako da, stvarno je jedna velika motivacija i on, ja mu se divim zbog toga i prenosi sjajnu poruku, ne samo na nas, nego na sve okolo, kako on to tako sa svojim rukama izgradio, tu kuću koju je na kraju napustio i svašta nešto. Mislim, svi mi imamo u svom okruženju tako neke ljude, ali jako često zaboravimo da se ugledamo na njih. Ne kažem 100%, pobogu, i on je pun mana, nego da ne ugledam se ja na njega sve, ali te neke stvari su stvarno velika motivacija i čovek treba da gleda tako te ispravne stvari i da bude pravičan, a ne da gleda zadruge i gluposti, jer odatle se ništa neće naučiti. Ja, mislim da si poslala zaista jasnu poruku sada nekim mladim ljudima. Nekim mladim ljudima, ali nećemo u tome. Gledat ćemo samo da budemo zaista pozitivne i da govorimo samo o pravim stvarima. I negde verujem da si ispunjena i da si zaista srećna da imaš tako sjajnu karijeru što u klubovima, klubsku, ali što i sa reprezentacijom. Hajde da se podsjetimo, pretpostavljam da ti je zaista puno srce kada si 2010. godine, kada si sa reprezentacijom osvojila zlato i to pred domaćom publikom u Beogradu.
Da, te godine smo stvarno, to je bilo neverovatno, mi smo radili za to i očekivali smo to i svaki Božji poen je bio u tom, to je bio cilj. I kad smo najzad to ostvarili na najapsurdniji mogući način, mislim i to finale je bilo, ja nikad neću to zaboraviti, taj posljednji poen kad se devojka iz protivničke ekipe Nemice saplala o sobstvene noge i promašila servis, mi smo bili u fazonu, će se sad ovo ponoviti ili neće, ali to je bio kraj, mi smo postali prvaci. Prosto, evo, sad se ježim, neverovatno nešto. Pa dobro, da li je to faktor sreće, je li to sreće bilo? Pa možda taj poen jeste, ali sve do tog poena nije bila sreća. Mi smo jednostavno izgarale i radile i svaka koja je ušla u teren ili nije je dala nešto toj selekciji i za tu medalju i došla je ta medalja, mislim, na najbolji mogući način. Je li to ostvarenje sna da se pobedi, da se osvoji zlato na jednom tako prestižnom takmičenju pred domaćom publikom? Pa kako da nije? Za nas sportiste mi to je zašto mi radimo. Da li živite za to, da bukvalno tako mogu da kažem? Pa mi živimo za to. Mislim, to je ono što je mene pokretalo čitav život. To je ono što sam ja sebi zacrtala kao jedan od stvari, jedan od ciljeva za svoju karijeru i drago mi je što sam uspela da ga ostvarim. E sad doneli ste i medalju iz olimpijskih igara u Riju. Kako su vam pale? Teško su vam pale olimpijske igre jer ste se umeđu vremenu već, odnosno umeđu vremenu si već postala majka i morala si po prvi put da se odvojiš od sina i to ti ipak jeste teško palo. Jako mi je to teško palo i ta medalja ima malo onako slatko gorak ukus zbog toga jer sam ja prvo moje dete ostavila na 3 nedelje jer se igrao Grand Prix. To je neko takmičenje gde se seljakate s kontinenta na kontinent, igrate 5 utakmica u toku nedelje i onda se selite na drugi kontinent. Pa ga 3 nedelje nisam videla, pa smo se vratili za Srbiju. Otišli smo na pripreme svi zajedno. Na svu sreću, meni je selektor dozvolio da i moja porodica bude sa mnom, inače ne bih videla moje dete. Pa su oni bili sa mnom te nekih 2 i po nedelje, tako nešto, i onda smo otputovali za Rio. Problem je bio što ja uopšte nisam bila svesna šta mene čeka. Nisam bila svesna da je toliko dug period i da ja ostavljam tako malo dete. Percepcija svega toga, uopšte čovjek nema svest dok se tako nešto ne dogodi. Ja sam mislila, ok, kao i ranije godina, to ću ja preživeti, ali nikad nisam ostavila dete, jer do tad nisam imala. Sad kad sam ga ostavila, prvih 3 nedelje je bilo katastrofa, a onda preko mesec dana u Riju je bilo još gore. Još gore, jer ja nisam... Prvo, vremenska razlika, ja sam pokušavala i da dojila sam mog sina. Kad sam otišla u Rio, imala sam i pumpicu i svašta nešto da bih ja probala da održim to. Kad se vratim da opet ostavimo tu vezu, mama i sin. I kad smo se najzad vratili, on me nije prepoznao. On je, tamo ga je moj suprug stavio, svi su se sklonili, on je mene gledao i nije me prepoznao. I to je toliko jedno traumatično iskustvo gde sam ja rekla, nema te medalje koje može da se iskupi za ovako nešto. I koliko god mi je drago da sam bila u tom timu i da sam osvojila tu srebrnu medalju, ne bi to nikad više ponovila. I tad sam se oprostila sa reprezentacijom i moje dete je moj prioritet i zato sam ga pravila da bi bila sa njim, a ne da bi ga ostavila kući i... Koliko god je ta medalja lepa i divna i krasna, nikad više. I koliko god da si surovi profesionalac, pre svega si čovek, odnosno majka. Tako je. Ja sam živim za tu odbojku, to je ono što me definiše, sve to, ali sam postala majka. Jasno. Da li to taj trenutak kada tebe sin ne prepoznaje, da li to definitivno, rekla si, traumatičan, da li je to možda i najtužniji trenutak koji ti se do sada dogodio? Nisi to nikako očekivao. To stvarno nisam očekivala. Mi smo se čuli preko WhatsAppa i gledali smo se i sve, ali on jednostavno nije imao tu svest da me vidi, nije. Mislim, moj suprug je pokušavao i da mu pokazuje i moje snimke i svašta nešto, ali mislim, tako on je bio 7-8 meseci, on je beba, mislim, šta on zna. I to je definitivno ostavilo dubok trag na meni i svako sledeće putovanje, evo sad sam se malo smirila i unormalila, mi je bilo stresno i traumatično, čak i kad sam ih ostavljala na 2-3 dana. Jer sam stalno imala taj strah
da me zaboravi. Sad naravno sam mogu da odem i na nedelju, dve dane, ništa se neće desiti, mislim posebno što sad i priča i sve to okej. Okay. Prosto već je dečak. Da, sad je već dečak i sad nema ta, nema, mislim ja hoću da on bude nezavistan i da se odvoji, da ne bude mamin sin i sve to, ali taj prvi put to je stvarno bilo stresno i neočekivano i... Jesu li devojke iz reprezentacije osetile taj tvoj stres, da ne kažem neku drugu emociju? Pa da, neke od njih su mi se našle. Nažalost, moja kuma nije bila sa nama. Ona nije prošla spisak, tako da to mi isto jako teško palo što nisam imala najbolju drugaricu sa kojom mogu da podelim sve to. Ali opet, u celom tom timu Srbija su bili neki drugi moji prijatelji. Naprimjer, Raduljica koji je jedan od mojih najboljih drugara. Pa sam sa njim malo razgovarala i koji je muškarac, takav kakav je, mislim, ovaj, malo je... drvostrč, ali je strašan emotivac, pa sam i sa njim mogla i tako sa nekim drugim sportistima pomalo, pa čisto malo sebi. Nisam nikog opterećivala jer ni ja ne volim kada majke opterećuju druge ljude sobstvenom decom, tako da nisam htjela da budem jedna od tih majke, ali stvarno mi je jako teško palo, posebno to sa tim mlekom koje ja prosipam je, umjesto da dam svom detetu, ono, prosto srce parajuće, a nisam mogla ni da odnesem u neku banku, ovaj, za majku i dete, jer jednostavno mi smo bili zatvoreni u selu, u olimpijskom selu i cijela ta priča, cijela taj kompleks nije tragedija, pobogu, ima gorih tragedija, ali meni je stvarno jako teško palo i to je to. Nastavit ćemo priču o reprezentaciji, želim još nešto da te pitam, samo idemo na kratko na reklame. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta se vidimo opet u studiju, ostanite uz nas. Bez ustručavanja. Poštovani gledalci, gledate emisiju Bez ustručavanja na KTV televiziji i nastavljam razgovor sa Jovanom Brkočević. Jovana, pričali smo malo pre o reprezentaciji i to što si postala majka je bitno uticalo na to da se promeniš i da promeniš stav o reprezentaciji, ali prosto moram da te pitam, da li postoji još nešto što je generalno uticalo na tu odluku da ti definitivno napustiš reprezentaciju? Ne, nije. Ja jesam imala u prošlosti nekih nesuglasica sa selektorom, to nije nikakva tajna, mislim ja sam neko ko u principu ima, je bez dlake na jeziku i on to vrlo dobro zna, a šta je on meni rekao, šta sam ja njemu rekla, potpuno je nebitno. Nismo se mi nikad ni posveđali, nije tu ništa bilo, jednostavno sama ta činjenica oko deteta, ja nisam jedna od tih majki da ostavim svoje dete kući, to je presudilo i to je prelomilo i to je jedini razlog. Mislim, stvarno, ne postoji ni jedan drugi razlog, posebno zato što je sad u ovom periodu naša reprezentacija počela da ima neki kontinuitet s tim medaljama, pa zašto ja ne bi bila deo te priče? Samo iz prostora što ne želim da moje dete odrasta, da provodi mesece bez majke. Ne vidim poentu u tome, ne vidim sebe u celoj toj priči na taj način i mislim da ne bih bila sposobna da dam toj reprezentaciji celu sebe na pravi način i to je kraj. To je, tako treba, to je kraj i dosta. Ja sam od svoje 16. godine tu u celoj toj priči, dovoljno. E sad, kada kažeš da ste imali nesuglasica, da li je normalno da igrači imaju nesuglasice sa selektorom, a da opet s druge strane igraju dobro? Odnosno ne, igraju odlično. Pa kako da ne? Pa mi smo ljudi. I ja imam mišljenje koje može da bude ispravno ili pogrešno, a i ti isto imaš mišljenje koje može da bude ispravno ili pogrešno, ali nam se razlikuje mišljenje. Iako ja jednostavno sam iskrena osoba, mogu da ti kažem moje mišljenje i da uđemo u neki konflikt, bezazlen, ali opet smo ušli u neki konflikt zbog različitosti mišljenja. Ali to nikad nije prešlo u nešto ozbiljnije, u neku netoleranciju, u neko, jednostavno, je konstantno bio neki konflikt, zato što sam ja takva osoba koja je konfliktna, koja jednostavno misli da, ne da sve zna, ali jednostavno hoće da istera svoje i hoće uvek da bude najbolje i hoće uvek da odradi više i ne znam, a to ne može uvek tako, posebno ne u ekipnom sportu i meni je trebalo dosta vremena i da naučim i to, da jednostavno moram da poštujem cel taj sistem, da ne mogu stalno da ostajem naknadno da radim za sebe, nego da moram da ispoštujem vreme i satnicu treninga i to je, na primjer, jedan od razloga zašto smo mi imali neku nesuglasicu, ali to je mizerno, mislim, to zato što sam ja htjela više da radim, a nije moglo.
Ne zato što on čovjek nije htio da mi da, nego nije moglo. I onda tako, mislim. A sad, kada kažeš da radiš, da li podrazumevaš po tim malu minutažu na možda šampionatu u Italiji? Taj šampionat u Italiji je... ja sam bila povređena tad. To niko nije znao. Ja sam imala povredu ramena, imala sam ozbiljnu povredu ramena. Kako ti misliš da niko nije znao? Pa nije izašlo u javnost. Mi nismo htjeli, ja u stvari prvo nisam htjela da izađe u javnost, da sam ja povređena. I... Zbog čega? Zbog protivničke ekipe ili generalno? Ne, zbog sebe, zato što ne volim da izlazi u javnost da sam, da imam bilo kakvu slabost na terenu. To je opet neki moj problem, neki moj limit, nije bitno, neki moj kompleks, kako god. Ali u to neko vreme nisam želela da se misli da ja imam problem i da se stvara alibi eventualnog neuspeha na svetskom prvenstvu 2010. godine. Ne, 2014. godine. Ali sam imala ozbiljan problem, nisam mogla da podignem uopšte ruku, ja sam pokušavala tako da treniram, ali to nije ličalo ni na što. Na kraju sam otišla da se lečim u Italiju, bez operacije, bez ičega, i vratila sam se bukvalno 2-3 nedelje pred sam početak svjetskog prvenstva i tu sam probala da izborim svoje mesto, ne da uđem u starting 6, nego da izborim svoje mesto među 12-14 devojaka. I uspela sam u tome. Uspela sam u tom svom nekom cilju da posle takve povrede ipak se izborim, ali sam znala da meni nije mesto na terenu. Ja sam samo želela možda malo više određenim trenucima, kao i svaki igrač, da pomogne i da doprinese. Ali ja sam sasvim bila svesna svoje nemoći, da ne mogu da... Mislim, devojke su bile 3 meseca na pripremu, od kojih sam ja bila 3 nedelje. Prvo sam bila, pa sam nestala na mesec dana da se lečim, pa sam došla posle 3 nedelje. Mislim, bilo bi potpuno... i licemerno i glupo s moje strane da smatram sebe za postavu. Tako da ne, nije to, nismo imali neke konflikte po tom pitanju. Ja sam samo želela, moja želja da doprinesem više, možda pročitana malo loše u celom tom kontekstu te priče, ali ne, ništa više toga. Dobro, ali sada kada govorimo o timu uopšte i rekla si da ti je generalno bilo teško da se uklopiš u tim u smislu da si ti ta koja uvek želi više i osjeća da može i gladna za novim usavršavanjem, radom i pobedama. Koliko može da, recimo, ne funkcioniše ceo tim zbog jedne ili dve devojke, ukoliko se ne slažu, da li je nužno da zaista budu svi, odnosno sve devojke, ili nije važno i muškarci u timu odlični i dobri, u dobrim odnosima? Ne, to nije nužno i to je jako velika retkost, ali je nužno da svi imamo isti cilj. I nužno je da svi radimo na tome da se usavršimo i da se poboljšamo da bi doprineli rezultatu ekipe. Ali da se svi slažemo, pa to se desi jednom u 20 godina, da se zadesi baš ta ekipa gde će svi da se slažu. To je jako velika retkost i ko kaže da je to nužno, taj nema pojma. Sport je, to su 12 ili 14 devojaka, žena zatvorenih. To su mentalni sklopovi koji ne mogu biti normalni. Ne mogu biti normalni. Kako mi sad, naš 14, da idemo sve zajedno na kafu? Pa to je nemoguće. I to ni jedna od nas ne želi to, niti teži ka tome. Ali kad uđemo na teren, nas 14 imamo isti cilj, a to je da ostvarimo što bolji rezultat, što bolji plasman, pobedu, da osvojimo neku medalju. I to je ono što pokreće sport i zašto je to sve lepo i zašto, na primjer, ženski sportisti mogu da ostvare uspeh, zato što mogu da razluče privatno od onog profesionalnog i muški, naravno, pa potuku se, pobogu, koliko puta su se potukli, pa onda izađu na teren i budu najbolji, mislim. To je sastavni deo sporta. A koliko puta ste se vi posvađale pa ste izašli na teren? Pa ne, nije bilo tog nekog svađanja. Hajde reći, neslaganja. Nije toga bilo to. Jednostavno... U ženskom sportu, žene generalno, bar ja to tako vidim, mi izbegavamo konflikt. Da se taj konflikt posle ne bi prerastao u problem i šta znam. I onda ćutimo i čekamo da prođe. E, tako je. Tako je bukvalno bilo i godinama u reprezentaciji. Sad ne znam kako je o posljednjih 3 godine, 4, ali ranije je tako bilo. Imamo neki problem, možda se ne slažemo, ne razgovaramo. Možemo da prozborimo po koju u terenu, ali ne razgovaramo da taj problem ne bi nastao nešto ozbiljan. I to tako prođe. I mi odradimo pripreme, prvenstvo i to tako prođe. Dobro, ali sa svojom kumom si u odličnim odnosima. Vi se zaista dosta dugo se družite i lepo se slažete i na terenu i van.
van terena. Prosto moram da pitam da li je među vama ipak došlo do nekog možda i neslaganja na terenu? Ne, nikad nije bilo neslaganja na terenu. Mislim, ona je mene isto par puta ako upadnem u tu neku kao neki crni tunel pa ne mogu iz njega da izađem pa dođe pa mi odbrusi. Pa mi kaže svašta nešto, pa ajde, pa me malo i uvredi, pomeri se, uradi nešto, baci se krakata ili šta već, nije bitno. Ali tako i ja njoj isto kažem, ali to je u žaru igre i tu nema ljutnje, tu nema ničega. Mislim, to je nešto, to je za viši cilj. To nije da bi ja bila individua Jovana uvređena, nego da bi mi ekipa pobedili. I onda je to, mislim, isto tako sam ja odreagovala 100 puta. Nažalost, nekad ženska sujeta se ispreči i igrač ne odreaguje na pravi način. Ne shvati da je to za veće dobro, a ne nešto lično. Pa to onda tako pokušaš da ne radiš to nekim igračima koji su malo sujetniji i to je to. E sad, da i sa Suzanom si dugo, koliko se dugo družite, bile ste i cimerke? Mi smo cimerke od 2006. godine i tad smo već, da, se družimo. Dobro, pretpostavljam da ste se već do sada se vidjela možda i... Da, vidjela smo se. Ispričale ste se. Da, jesmo, obavezno. To je bitno. I ona je ubrzo napustila reprezentaciju, ali to te ipak ne sprečava da pratiš naše devojke. Verujem da pratiš. Da. Kako igraju? Pa da, pratim sve, pratim kako igraju, pratim koliko mogu, naravno i neke njihove klubske karijere i to sve. Mislim, stvarno volim i mislim da imamo najbolje i najtalentovanije odbojkašice na svetu i jednostavno sam ponosna što sam Srpkinja i što imamo takve sportiste. A kada se osvrneš na karijeru do sada, prosto moram da te pitam, šta je to na što si zaista posebno ponosna, isključivo na sebe, ne kada govorimo o timu celom, ali već o sebi, na koje super što si do sada uradila to? Šta znam, možda to evropsko prvenstvo 2011. To je baš onako super. I ta neka klubska takmičenja koja sam posvajala i neka ta, ajde ne lična priznanja, ali ta klubska takmičenja, ta Liga šampiona, od uvek sam želela da osvojim Ligu šampiona, od uvek sam želela da osvojim to svetsko klubsko i to sam uspela da uradim. Ušla sam u neke te rekorde i to sve, to su opet neke lične satisfakcije, ali onako lično najponosnija sam koliko sam uporna bila. I to se provlače kroz celu karijeru i kroz neke povrede i kroz neke poteškoće i tako dalje. Ta neka upornost, mislim, stvarno sam ponosna koliko sam uporna i koliko sam tvrdoglava, jer u mom slučaju tvrdoglavost se stvarno isplatila. I izjavila si da do sada nisi baš uživala u odbojci. Da. I sada kada si sve to posvajala i svesna svojih imana i vrlina i dostignuća, pretpostavljam da si sada spremna da odahneš i da uživaš u odbojci i da radiš posao koji najviše voliš sa uživanjem. Da, pa možda sam se malo pogrešno izrazila. Nije da ja ranije nisam uživala u odbojci. Jesam i to je meni stvarno donosilo onako zadovoljstvo. Kad svaki put izađem na teren, da li je to trening ili utakmica, ja stvarno osjećam ispunjeno i zadovoljno, kao svoje na svome, kad izađem na teren. Jasno, ali vjerojatno si imala neku tenziju da budeš... Jeste, to je razlika. Da daš 100% u svakom trenutku. Tačno, to je razlika, zato što sam uvek imala neko podmoranje. Moram da uradim to, moram da napravim to. Ja sad želim, što je drugačije, sad želim da osvojim, želim da se popravim u tom nekim elementima, želim, ranije sam morala, želela sam, ali sam morala, to me nekako vuklo. A sada si opuštenija. A sada želim, a kada nešto čovjek želi, to je drugačije vrednovanje stvari i mnogo zdravije. Mnogo zdravije i zato delujem srećnije, ispunjenije, opuštenije, zato što želim i to je to. I supruga Marcello je također bivši odbojkaš. Da. I zaista, eto, nije ni uopšte slučajno što ste se sreli i zavoleli i što ste zajedno i pretpostavljam da on neće imati, kako da kažem, nikakav problem i da se preseli zbog tvoje karijere i da svi zajedno promenite možda i prebivalište i da te prati u stopu. Da, on je stvarno sjajan. On je igrao beach volley, nešto malo i odbojku. Ali amaterski nije ništa to posebno, je strašno bio nedisciplinovan, nije volio da sluša trenere i to, ali voli odbojku generalno. I slaže se sa tvojim stavom o trenerima u Italiji? Pa da, slaže se. Kroz mene je naučio neke te stvari i slaže se
I dobro, nekad mi kaže da preterujem i upravo je 100%. A što se tiče tog praćenja iz zemlje u zemlju, s kontinenta na kontinent, on je sve podredio meni i našoj porodici, stvarno. Nekako je svoj posao zapostavio, nije ga potpuno napustio, ali ga je zapostavio da bi mi bili porodica koja je stalno na okupu. I ja sam mu zbog toga beskrajno zahvalna, zato što dolazim iz porodice koja nije imala tu pogodnost. Moj otac je 17 godina živeo i radio u inostranstvu i mi smo ga viđali samo preko leta i nešto malo zimi. I drago mi je što on neće da mi budemo ta porodica, nego hoće žrtvovati sebe, da bi mi bili svi zajedno. I onda kad ja prestanem da se bavim sportom, onda ćemo malo da pratimo njegovu karijeru, nekako smo se tako dogovorili. Tako da mali broj muškaraca, ja mislim da bi pristao na tako nešto. I zbog toga mislim da on veliki čovjek, veliki muškarac, što je jednostavno svoj neki ego i svoje neko muško ja malo spustio, smanjio i posvetio se. Ali dobro, s obzirom na to, odnosno u prilog tome, želim da te pitam koliko dugo još planiraš da igraš odbojku ili se to još uvek ne zna? Znam da zvuči ružno i grubo, zaista je gruba ta reč penzija, ali... ali tako je. Ali tako se zove. Ali da. Prepostavljam da te pitaju, kada ćeš baciti, da. Zakucati loptu preko mreže posljednji put. Pa da, to je pitanje koje se u posljednje vreme baš često postavlja, posebno zato što već imam jedno dete, zato što bih želela i drugo dete, možda i treće i tako. Ali kad neko počne prvi put da uživa, ali stvarno da uživa onome što radi, onda to neko zaustavljanje za stalno je jako tužno. I ono što sam ja radila čitav život, da pomislim da više nikad neću da radim, me potresa i rastužuje. A sad, ako se odlučim na još jedno dete, više se nikad neću vratiti na teren. Jednostavno, jako je to komplikovano i teško vraćati se dva puta posle porođaja. Mogu da se dovedem u red, ali ne mogu da se vratim profesionalno, to sigurno ne. Tako da, koliko još izdržim, mislim, fizički zbog povrede i svega toga, izdržala sam i onda gotovo, ali želim još malo da uživim, još koju godinu. Ali dobro, svakako svaka tebi čast, obzirom na to da se malo sportistkinja kada dobiju, dete. Kada se ostvare kao majke ili dobiju dete, vrati svom poslu, odnosno sportu. Da, to je jedna jako velika žrtva. Mislim, stalno se kaže to je drugo stanje i prolazimo kroz proces transformacije, ali tek kad osoba prođe kroz to i svako od nas je različit, svaka žena je različita i prolazi kroz druge probleme, shvatimo koje je to drugo stanje i kako je to transformacija. Ja opet kažem, imala sam tu sreću da se nisam puno gojila u trudnoći i da sam jako brzo posle porođaja izgubila kilažu, ali sam imala problem što sam ja konstantno gubila kilograma. Ja nisam mogla da se vratim na svoju igračku kilažu. Nisam mogla nikako, konstantno. Nisi mogla da se ugojiš i da povratiš mišićnu masu? Ne, mišići su se vratili sve to, ali jednostavno ja sam toliko bila mršava. Sva sam bila u tim nekim žilama i sve to i to je bio problem jer opet telo nije naviklo i moj mozak seća se šta je radio i kakav je bio na terenu, kako je telo bilo na terenu, a to više nije tako. I onda mora taj ceo proces adaptacije opet ponovo iz početka na terenu, drugi pokreti, druge neke percepcije lopte, reaktivnosti, tako da sve se promenilo. Posebno u tom nekom prvom periodu kad sam ja stala na teren i nisam znala da li je lopta 2 metra ispred mene, iza mene, levo, desno, gde ne znam gde sam. To što kažu, u trudnoći žene se sudaraju sa nameštajem, ja sam se konstantno sudarala sa vratima. I onda kad sam došla, izgubila sam kompas na terenu. I onda smo se tu šalili sa mnom, kao sve je otišlo na Viktora, sad ono, navigacija ti ništa. Ali to je sve, mislim, i opet čovjek ima neki novi izazov u životu. I prelazi preko još jedne prepreke i eto, ja sam se vratila na teren posle 6 nedelja. Samo? Da, jer sam mrzela sebe i svoje stanje. Imala sam mali stomačić posle trudnoće i to je meni bilo toliko grozno i neprihvatljivo. I čim je ginekolog dao zeleno svetlo, ja sam odmah otišla u teretanu i na teren i počela da treniram
I jako brzo sam se vratila. Možda te probleme koje si imala na terenu, pretpostavljam da si negde razmenila iskustva sa drugim majkama odbegačica. Pa da, svaka od nas je kroz drugačije prolazila i neke su se strahovito ugojile pa su imale problem da skinu kilažu, neke nisu, neke isto tako kao ja nisu mogle da se snađu na terenu, neke opet nisu, neke nisu mogle da potrče i tako svašta nešto. I sve je individualno. Sve je individualno, sve je lično iskustvo i svaka prelazi preko svoje lične prepreke na najbolji mogući način kako misli da treba i da može i... Ali svakako, kada te pitaju za savete, kako je to vratiti se na teren posle poroze, uvek kažeš moguće. Moguće, pa ali kako da ne. Ali ne preporučuješ? Pa teško, jako teško. Ja sam imala 3 treninga dnevno. 3 treninga? 3 treninga dnevno. Uz dojenje? Uz dojenje, da, uz dojenje sve. 3 treninga ujutru ustanem, odem, odradim teretanu, vratim se kući na sat vremena, onda idem u neki centar gde sam radila teretanu isto, ali bez tegova, nešto specifično i onda posle popodne idem na trening sa loptom. 3 treninga dnevno, ajde, po sat, sat i po, pa tu neki 45 minuta između i onda 2 sata popodne. Nimalo lako, ali to je ono što sam ja sebi zacrtala. Ja sam sebi zacrtala da ću biti spremna iz olimpijske igre. I to je bio moj cilj, moj pokretač i jednostavno samo sebi sam želela fino da izgledam. Nisam htjela da dozvolim sebi da posle porođaja, šta samo zato što imam dete, mogu da... Ne, ja hoću da izgledam kako sam zacrtala da izgledam bez obzira što imam dete i tako sama sebi sam zadala neke ciljeve, da li su dobri ili nisu, ne znam, ali su moji i ostvarila sam ih. Sada pomenula si kilažu, to je nekako uvek večito žensko pitanje. Da. Ugojiti se i ovako, a kamoli posle porođaja. Moram da ti pitam, da li si imala problem da se ugojiš možda sada u izolaciji? S obzirom na to da smo se svi ugojili, da nema da. Nikoga ko nije imao to iskušenje i taj problem. Da, ugojila sam se i ja i moj suprug. Jedini ko se nije ugojio je Viktor, ali on konstantno trči, tako da je to nemoguće. Ali da, mi smo se ugojili, ali samo kilo i po, tako da ništa znači. Kad smo skontali da smo počeli se gojimo, onda smo stavili kočnicu i počeli da se... A da li to znači da si ipak dobro kuvala? Pa da, pa kad sam počela da kuvam, kad sam videla da ja to mogu, onda je to počelo i recepti i svašta nešto i da. Dakle, ipak nije da si toliko, kao što smo pričali na početku, baš nevešta. Pa dobro, sve što se dešava u mojoj kuhinji, ostaće u mojoj kuhinji, ali posle možda se pojede. Nije bilo sve za kamere i pa, za da. Instagram i za društvene mreže. Ali ti si neko ko voli društvene mreže. I često komentarišeš na društvenim mrežama i objavljaš slike i videa. I, prosto živiš u savremenom svetu i nekako stičem utisak da voliš da se izražavaš i na taj način. Da, mislim da je bitno da kogod ima glas, da treba da se oglasi. I koliko god da je moj glas veliki ili mali, potpuno je nebitno, neko ga prati, neko dete će da vidi. I ono što ja radim prate i gledaju i vole ili ne vole, potpuno je nebitno. I zato se trudim da postavljam neke sadržaje koje možda mogu da nadahnu, da inspirišu, da zasmeju, da opuste. Ne trudim se da sam sređena, našminkana, da sam stalno, jednostavno, ti neki prvi snimci su momentalno kad ustanem iz kreveta, ono, polu šlogirana i tako to, ali mislim da treba i da nas vide u tom svetlu. Treba, posebno deca, da imaju taj neki dodir sa realnošću, da znaju da smo svi mi normalni. Jer to danas je jako retko biti normalan. Ja za sebe smatram da sam normalna i zato sam u Zrenjaninu stalno kad dođem kući. Zato što sam normalna, zato što ja volim i Beograd i Novi Sad, volim i da putujem, ali ja volim Zrenjanin i volim taj osjećaj normale, volim taj osjećaj da je svaki dan isti. Imam potrebu za tim I preko tih društvenih mreža ne objavljam ja svaki dan, ali kad objavim uvek je nešto normalno, relativno normalno, ponekad i nešto iz sveta odbojke, ali to je to. E sad objavljaš dosta i slika sa sinom Viktorom. Nisi od onih majki koje prekrivaju detetu lice na društvenim mrežama. Nemaš neku bojazan po tom? Ne, u početku jesmo skrivali, prvih 2-2,5 godine nismo pokazivali njegovo lice. Nemam neku bojazan, nikad nisam imala, ali nisam...
Mislim da je glupo i nepotrebno konstantno slikati sopstveno dete i deliti na društvenim mrežama. Jednostavno, to dete će sutra porasti, imaće svoje društvene mreže, pa nek to on radi. Ali ovako neke situacije koje su simpatične, mm-hmm. onda i koje uključuju mene ili mog supruga, da, to podelim i to, jer je to opet normalan život. Ali ja sad njega da zoomiram, da slikam svašta šta radi, mislim, i ovako mi je telefon pun toga, ali vi to ne morate da vidite. To su moje neke intimne stvari koje ću zadržati za sebe, ali ovako nešto simpatično, da, što da ne. Ali šta kažu, šta ti kažu druge majke? Da li si imala, recimo, nekih neprijatnih iskustava po tom pitanju ili ne? Ne, nikad ništa. Pa ja ne postavljam nikakav sadržaj koji može da izazove neku polemiku, tako da, bar ja to mislim. A da li misliš da to ipak ima nekih negativnih strana, da tako kažem? Šta znam? Za sada ne. Za sada ne. Za sada niko nije prokomentarisao negativno, za sada niko nije rekao ništa negativno, nisu imali nikakvu sugestiju, kritiku. Opet kažem, ja stvarno ne postavljam ga svaki dan i svog sina baš jako retko i za neke tako specifične trenutke. Ali meni je zaista negdje, ako mogu da se nadovežem na tu svoju priču, zaista drago da se vidi da kvalitetno provodite vreme i da uživate i da se zabavljate i da se smete i to je negdje ono što je najbitnije i da širate tu lepu energiju i na društvene mreže, pa svima nama koji to pogledamo onako bude nam milo. Pa da, potpuno, mislim da je nebitno šta čovjek ima ili nema. Mislim da je jako bitno kakav je, da li je pozitivan, da li želi da se posveti sopstvenom detetu ili želi da mu da telefon u ruke i da završi s tim. I ja, čak i kad sednem sa mojim prijateljima na piće i na kafu, moje dete je konstantno uključeno u sve i udavi nas, ali ne, neće biti na tom telefonu i na tabletu i neće i on... I on nije na telefonu, on uzima, ne zna ni da koriste, ne zna ništa. Jedino što zna je sad da pomeri ovako da bi se slikao ili da bi slikao mene, ali to je bez veze i to uradi jednom u dve nedelje, ne znam ni ja iz kog razloga, ali stvarno ne. Tako da taj neki normalan proces odrastanja ima i to forsiramo i to volim da pokažem na društvenim mrežama. Zato volim da on kuva i želim da to pokažem da on kuva zajedno sa mnom, bez obzira što je dečak, baš naprotiv, danas su muškarci jako poznati mm-hmm. kuvari i on je u tom vrlo aktivan i voli to ili bilo šta drugo. Ono, pre neki dan je prao auto sa mojim suprugom, mislim, ispolivao se Sava. Dobro, to nisam objavila jer nema veze, ali takve neke stvari radimo svakodnevne, normalne, prizemne i tako ga vaspitavamo i to ponekad podelim. Ne vidim ništa loše u tome i nadam se da niko to neće loše protumačiti jer nije mi namera da jednostavno zdravi, normalan način života, to je promocija svega. Javana, hvala ti na ovom delu razgovora s obzirom na to da nas očekuju kratke reklame. Poštovani gledalci, za nekoliko minuta se vidimo ponovo u studiju. Ostanite uz nas. Bez ustručavanja. Dragi gledalci, nastavljamo sa emisijom Bez ustručavanja na KTV televiziji. Jovana Brkočević je moja gošća. Jovana, pričali smo o odrastanju deteta i o tome kako želiš da dete vodi normalan život. Koliko ti negde Italija pogoduje da to ostvariš, a koliko možda više ipak Srbija i da li zbog toga i voliš da ga dovedeš u Zrenjanin, da bude i sa bakom i dekom i da možda ipak bude negde ovde opuštenija svakodnevnica. Da, potpuno su drugačije realnosti mm-hmm. Srbije i Italije i drugačiji su mentalni sklopovi posebno po pitanju odrastanja i šta treba i šta ne treba. I opet i tamo se trudimo da ne bude zaštićen kako celo to društvo pretpostavlja da dete treba da bude zaštićeno, da jednostavno može i da padne i da se udari i da je to sasvim normalno i mislim ima anegdota, mi smo se šetali pre celog ovog karantina i svega i on je naučio da vozi bicikl normalno, bez pomoćnih točkića, bez ičega i pao je. A bio je par metara ispred nas. Do njega je dotrčao neki stari gospodin i samo ovako pogledao nas dvoje, da sam ja samo ovako. Da ga ne dira. Da ga ne dira. On je stao, nije skapirao moju reakciju. Moja reakcija nije bila nemojte dirati moje dete, nego nemojte mu pomoći da ustane, ustaće sam. Mm. Viktor je ustao, očistio se, seo ponovno na bicikl, sačekao nas, nije
nije kmeknuo, što je meni jako bitno, ne može se plakati za svaku sitnicu. I ovaj čovjek je samo onako, svaka čast, ovo je, mora se udariti, od toga deca rasta. A opet, sa druge strane, malo pre si govorila o tome da tvoje dete ne zna da koristi mobilni telefon, što je čudno u Srbiji. Pa čudno je i u Italiji, isto mi kad god sednemo, da, tamo sa bilo kim, gde god sednemo na kafu, kad god se vidimo sa prijateljima, ja iz moje torbice vadim dva autića, da se Viktor igra sa autićima ili bojice, da može da crta, a drugi roditelj vadi telefon. I to je razlika zašto moje dete hiperaktivno, a zašto drugo gleda belu zid. Jednostavno to je i zašto moje maštovito. Mislim, ne kažem, on ima takav je karakterno da je aktivan i sve to, ali sigurno da kako roditelj usmerava svoje dete, da će tako i dete i da raste i razvijeće interesovanja. I opet kažem, mi smo srećni što je on tako karakteran, nije samo da smo ga mi, ali se trudimo. Ali posvetili ste. Da, posvetili smo mu se i mi kad dođemo ovde u Srbiju, ide tamo da gaca po blatu, da pljuska barice i svašta nešto radi što... Sjajno. Da, juri kokoške, mislim, što na primjer ne može da radi u Italiji, ili nismo naših da može da radi u Italiji, ali stvarno trudim se da ima neko detinjstvo kao moje, jer nemoguće je to, niti želim da ima kao moje detinjstvo, ali želim da bude slobodan, da ima sve. Sve. I da proba sve. I da proba sve, da uradi sve, da padne, da se udari, da se ogrebe, da ima ožiljak, da naravno, sprečit ću ako ikako mogu da ima ožiljak, ali imaće ga, to je neminovno. Ali bolje da ga ima na pravi način i da tome posle pristupi bez preteranih suza, nego da kmeči i da se pravi bolesnik nedeljama. Pa da li će tvoje dete uskoro, da li će Viktor imati uskoro sa kim da si igra? S obzirom na to da su današnje majke previše, ipak zaštićene prema svoje deci, složit ćeš se sa mnom, pretpostavljam da si vidjela kod nas u parku, ima nemoj trčati, sedi pored mene, deca sede pored roditelja, ne trče, ne smeju da padnu, plaše se svega, plaše se visoke trave zbog krpelja, plaše se da se smeju zato što imaju žvaku, plaše se apsolutno svega, i sunca, i kiše, i vetra, i tako dalje, i kad je ružno vreme, nema apsolutno dece na polju. Da li ćeš imati negde drugare za Viktor? Imamo tu sreću, stvarno, i u Italiji i ovde, da je skup prijatelja, su sve neki sportisti ili bivši sportisti, koji manje više imaju sličnu filozofiju da dete treba da padne i da se udari i šta već, nije ni bitno, da treba da trči, da treba da razvije motoričke sposobnosti. I u Italiji imamo grupu ljudi sa kojima se družimo, svi su to Marcellovi prijatelji, koji su stariji, koji imaju decu, jedno, dvoje dece, i sa kojima se Viktor konstantno igra. I oni, skoro sva deca iz te ekipe, su deca koje ne dodiruju telefon, što je prosto jedna anomalija, da, neverovatno. I on je jedan od mlađih iz te grupe dece i oni se stalno igraju i trče i druže se, i tako da je sjajno. Ali da li to znači da ti i suprug apsolutno ne koristite telefon dok ste zajedno i onda dete i ne može da vidi da vi non stop nešto gledate u tu spravu? Pa mi pogledamo, ali mi nismo zavisni od toga. Ja mogu ujutru, na primjer, uz kafu pa malo da prelistam. Uz kafu, na primjer, je jutarnji doručak i to sve, i to je isto vreme kada Viktor ima tih 10-15 minuta da gleda crtače na televizoru, mislim, i to je sve. I on ima to svoje vreme kada pogleda svoj program, svoje crtače, pojede svoj doručak i onda ga preslačimo i idemo dalje, a mi smo tu na nekim društvenim mrežama i tako, s vremena na vreme, ali to su stvarno po par minuta. Mi, a on nikad nije u kontaktu sa telefonom, jednostavno nikad. E sad, pomenula si da ide na baby basket i tako dalje. Da li se sada vidi možda i neki talenat? Sigurno si biti sportista, prosto ne može da pobegne od gena. Toliko sportista u porodici. Da, talenat. Možda i sa Marcellove strane, ne znam. Da, vidi se talenat. Ali oko tebe su apsolutno svi sportisti. Ne, kod njega jeste. Njegov brat je isto sportista, teniser, i to je baš bio dobar teniser. On, eto, igraje beach volley i odbojku. Njegovi roditelji se nisu bavili ničim. Vidi se neki talenat kod Viktora, ali to je neko više zabušavanje trenutno. Da on uzme tu svoju loptu i ode negde se sakrije i onda lupa loptu o zid i tako dalje. Onda ga opominje trener, mislim. Ali uvek je u toj nekoj grupi gde je on najmlađe dete, pa je to nekako i normalno.
Ali posle kad treba nešto se uradi, onda je disciplinom, onda sluša, ali uvek ima taj neki proces adaptacije kad je on sam za sebe gde se igra. Ali da, taj baby basket mu je bio zanimljiv i išao je jednom, dva put nedeljno, pošto tako su za te male, su treninzi jako retko i po sat vremena, ali je zanimljivo, mislim, on se istrči tamo, pa kad ubaci u koš, onda se sam raduje za sebe i smešno je zanimljivo. I podjednako govori, je li tako i srpski i italijanski? Da. Da li meša ta dva jezika? Sad je počeo da meša zato što mu se fond reči proširio. I onda, kako mu se proširio fond reči, rečenice su mu šire i duže i sad on može i da ispriča priču i ponekad mu u toj priči zafali po kojoj reči, pa ubaci da li italijansku ili srpsku reč, ali nije bitno, mislim, bitno je da... Da, ide i na engleski i to nekad počne, pa pričamo i na engleskom kod kuće, što je prosto smešno, zato što ni jedna Božja reč nije ispravna, ali nema veze, bitno je da se on trudi. I on propriča skroz i srpski i italijanski to, jer on sad više ne prevodi, nije nikad ni prevodio u glavi, on zna šta je šta i nema potrebu da prevodi kao mi koji smo naučili neki jezik, pa moram malo da se zamislim, da pronađem reč u glavi, ne, to kod njega ide odmah, tako da je to super. I zaista vidim da voliš to što si majka i prijatelj, ali pretpostavljam i da voliš to što si malo prepomenula, a to je imala sam mali stomačić, ali sam ga brzo skinula. Da. I voliš i dalje to što si fit i što si spremna i jaka i zgodna i prosto si manekinski tip. Hvala, ne znam baš da li sam manekinski tip, hvala. Ali jesi, zaista, visoka, uzana, lepa, apsolutno, nema šta. Hajde prvo da te pitam, odbojkaški klub Buldovani iz Lođa, ukoliko se ne varam, objavljuje fotografije sa onim, sa zgodnim odbojkašicama na kojima si se, naravno, i ti našla i u nešto malo provokativnijem izdanju. Da li ti je bio problem da se tako slikaš? Nije, ja sam već navikla na raznorazne tako te neke fotosešene i navikla sam se da šta fotograf traži, šta prilika traži da se adaptiram na to. I sama ta fotografija je napravljena za bukvalno 2 minuta. Mi smo ušli u halu, ja sam se skinula i devojka je škljocnula i to je bilo to. Znači, niti je bilo popravljanje, namještanje, ne, to je bilo to i ispala je fina i fotografija. Eto, to znači da ti leši. Da, da, pa dobro, nije baš uvek, ali ta, na primjer, baš ta je baš super ispala za 2 minuta. Ali ne stidiš se da pokažeš svoje telo? To moram da te pitam. Ne, ne stidim se da pokažem. Ja sam prošle godine, isto kad sam bila u Poljskoj, u Budovlaniju, upoznala sam fotografa koji radi te nud slike. I on je mene pitao da li si zainteresovana da odradimo. I meni je to bilo interesantno. Ja sam mu rekao, vidi, jesam, ali ne znam da li ću uspjeti da se skinem. I on kao, ma nema veze, ono, ne moraš, pa sad, ajde, ja želim da te fotografišem. Međutim, kad je krenulo to sve, on je pripremao tamo tu scenografiju i sve to i rekao mi samo, kao, znaš, te ne tipa čarape, pa skine, znaš, ako se useče i tako, ovaj... Ja sam se tu skinula i mi smo pričali, on mene ni jednog trenutka nije pogledao. Neko jednostavno čovjek radio svoj posao i mi smo 2 dana radili to fotografisanje. Te fotografije su fenomenalne. Ništa se ne vidi, ali sam ja potpuno gola, ali se ništa ne vidi i bilo mi je fenomenalno. Ja ni jednog trenutka nisam imala osjećaj neprijatnosti, da se stidim, jer je on radio svoj posao, nije mi ni jednog trenutka stavio znanja da me gleda nekim drugim okom osim profesionalnim i celo to iskustvo je bilo fenomenalno i nekako oslobađajuće i jako mi je drago što sam to uradila i što imam te fotografije. Opet kažem, ništa se ne vidi ni na jednoj fotografiji, sve su neke poze gde se pokriva, ali je to neko iskustvo koje mislim da ako žena ima mogućnost da prođe, da bi trebalo da prođe radi tog nekog svog komfora u sobstvenoj koži. I to je razlog zašto sam ja to uradila. Da vidim koliko sam sama u svojoj koži udobna. I ispostavila sam da jesam prilično i baš mi je drago zbog toga. E sada, da li si imala možda i neke ponude za manekensku karijeru? S obzirom na to da si učestvovala u jednoj... Jesam, u modnoj reviji. U modnoj reviji, koliko se ne mora. Jesam, pre 2 godine je bila kao modna revija samo za visoke modele i tad sam bila pozvana da učestvujem. To je bilo fino iskustvo, ali nije to za mene. Jednostavno, biti na štiklama 20 sati,
jednostavno ne vidim sebe u tome, nije mi, nema ništa što vuče, nije ništa, smršala sam strahovito u tom, tih 10 dana što sam bila tamo. Bili smo u Americi, u Njujorku, da smo to snimali, radili i učili kako treba da se ponašamo. Mislim, smršala sam 3 kile, vratila sam se kući, ono, iscrpljena potpuno i rekao sam ne hvala, ovo stvarno nije za mene i to je to, rekao sam ako baš bude nešto što je zanimljivo mogu da me kontaktiraju pa ćemo se dogovoriti, ali ništa konkretno. Ali u smislu za možda neki brend određeni, to je to kao reklama, ali ovako generalno da se baviš time sa obzirom na to da kažem da zaista imaš predispozicije, apsolutno sve. Pa možda ranije da kad sam bila mlađa, sad već imam 32 godine, mislim da niko ne želi modela od 32 godine i sad ima toliko mladih i talentovanih sportistkinja koje su ambasadori, brand ambasadori. A meni iskreno to ni ne... Ambasador nekog brenda ili nešto tako, ili znam. Kampanje neke, nešto. Pa mora nešto baš zanimljivo da se pojavi, da. Nešto što prati celu moju filozofiju života i... Jasno, jasno. Opet kažem, ja već izlazim polako iz celog tog sportskog dela i trudim se da se ne eksponiram nešto preterano. To što me vidite na društvenim mrežama, to je možda jednom u nedelju dana, 10 dana, nekad i 2 nedelje da ja nešto objavim, nije to nešto pretarano kao neke blogerke što svaki dan ili na svako malo objavljuju, tako da mislim da se ne eksponiram nešto pretarano i nisam pretarano zanimljiva za određene brendove, posebno što potenciram na normalnom životu i da je normalno dobro, da. Tako da ovako mi i odgovara. Da, nisi za te potrošačke brendove. Pa. Recimo, hajde, tako ćemo se izraziti, ali da. Nije ni važno. I kada govorimo o tvojoj karijeri, o tvom životu i o svemu ovome do sada, gotovo, zaista izgleda kao da živiš život iz bajke. I sigurna sam da bi svaka devojka koja te sada gleda i koja možda tek počinje da se bavi bilo kojim drugim sportom ili na kraju krajeva koja možda sada ide u školu i kaže, eto, ona je i dalje sada i lepa i zgodna i majka i udata je i srećna je i vidi se da je srećna i zadovoljna i ispunjena i ima zaista impresivnu karijeru. Međutim, koliko je truda i rada bilo potrebno da se uloži u sve ovo da bi ti danas živjela bajku? Pre svega mislim da ta neka sreća potiče iz nas samih. Da koliko smo srećni i zadovoljni prvo samim sobom, tako ćemo i da zračimo i da prenosimo to okolini. Daleko bilo da je moj život iz bajke i da nema problema i da je sve divno i krasno. Ne, nije, daleko je, stvarno je daleko od toga. Ali ja se trudim da pristupim tome na što pozitivniji mogući način, da iz toga uvek izvlačim nešto dobro i da naučim nešto. Jer bez padova nema ni uspona. Tako da svaki pad je dobrodošao jer ću da ustanem. Ja sam, na primjer, 3 puta operisala kolena. To mali broj ljudi zna i svaki put sam ustala i to Znači, posljednja je bila operacija u oktobru. Pre toga je bila operacija pre godinu dana. Sad u oktobru. Znači, evo, već 3 godine ja svake godine operišem koleno. Zato što moje telo već počelo da me izdaje. Ne mogu više da se bavim tom odbojkom kao ranije. I moram da vodim računa na neki drugi način. Zašto sam fit ovako? Zato što, ne samo zato što ja volim sebe kad pogledam ogledalo da... Nego zato što moram. Moraš zbog kolena. Moram i zbog kolena, moram zbog sporta. Ne mogu sebi da dozvolim nekoliko kila više. Neće moje telo izdržati to. Tako da svašta tu nešto ima, ali opet moram, ali kad se pogledam ogledalo imam i tu ličnu satisfakciju da lepo sebi izgledam. Tako da tu ima i plus i minus i mislim da je to jako bitno. Mislim, opet, ja kažem, ja volim što moje dete je hiperaktivno. Ja volim što se on stalno igra, što je nasmeh, što je pozitivan, što svašta nešto radimo. Ali sam jako često i umorna. I jako bih voljela da mogu, da bar sat vremena u toku dana odspava, da ja mogu da sednem i da popijem moju kaficu na miru. I da je to to. Ali ne, on je i dalje aktivan. I tih sat vremena koji bih ja voljela da imam, a nemam, moram da posvetim njemu. Moram, nije da moram, nego želim i treba tako, jer sam mu majka. I onda opet kažem, ali moje dete je srećno, nasmejano, aktivno, pozitivno, druželjubivo, komunikativno. Tako da opet imam tu satisfakciju bez obzira što nemam tih sat vremena. Tako da uvek se trudim da izvučem nešto pozitivno iz svega toga. Da došla sam ovde na 2-3 nedelje, ko zna kad ću opet doći, ali sam najzad došla ovde, bez obzira na ovaj virus i na ovo sve.
na sve te zabrane o prilasku i druženje i sve, ali opet sam uspela da dođem kući, da bude malo sa mojima, da moje dete bude sa mojima. Tako da uvek ima zašto čovjek da bude pozitivan, zašto čemu da se raduje, svega uvek može nešto pozitivno da se izvuče i ta sreća izlazi iz nas samih. Sad kada pričaš o operaciji kolena, zaista to je jedna, kako da kažem, spada u zaista bolne operacije, tri puta. Da, tri pa puta dobro, operisati. Dve nisu, ali ova prva je bila baš onako ozbiljnija i retka. Mm-hmm. Nisu bili ukršteni ligamenti na svu sreću, ali opet je bilo nešto slično što, nažalost, moju, jer eto, takva sam ja sreće, to je povreda koja se desi samo fudbalerima. Zašto se meni desila, ja pojma nemam, ali eto, verovatno je to tako trebalo. Tako, mislim, imam ja tu raznoraznih povreda, telo mi nije baš u najsjajnijoj formi, ali ne treba za tim plakati i žaliti. Ja sam, želim da se bavim sportom i dokle god mi telo to dozvoljava, ja ću se time baviti i ne kukam nad svojom sudbinom i nad svojim nekim problemima, nego jednostavno sa filozofijom ih rešavam. I sada se sve više sportista nekako vraća, oporavlja se što je pre moguće posle nekih intervencija i nekako je to sada uobičajeno. Nažalost. Nažalost. Da, zato što se sportovi menjaju. A da li bi više voljela da možeš sebi da priuštiš da se povučeš ili ne? Pa ja mogu sebi da priuštim da se povučem. Ja stvarno radim 18 godina ovaj posao, ali ne želim da se povučem zato što volim ovo. Zato što nego... I možeš još da daš? Pa da, mislim da mogu još da dam i mislim da još mi je rano da nestanem iz odbojke, da se ne bavim više ovim. Svako ko je sportista i ko je posvetio svoj život sportu, jako mu je teško da se oprosti od istog. I vidite sportiste koji se opraštaju, da li javno, da li tiho, svako ima neki svoj način, ali niko se ne oprašta ravnodušno. Niko nije ravnodušan, zato što je sport ono što nas je obeležilo i što nas čini. I posebno, ako smo nešto ostvarili u tome, to su i ružne i lepe uspomene, ali one nas čine ovim što jesmo i jednostavno kako se oprostiti od tako nečega, kako jednostavno napustiti to, kako ubiti taj deo sebe. Tako da mi to prolongiramo i čekamo onaj poslednji trenutak. Ja bi sutra mogla da prestanem, ali stvarno ne želim. Želim da se bavim još ovim, još bar malo, još koju godinu. Naravno, i sigurno sad da hoćeš i svi negde patimo od tog nedostatka vremena. Pomenula si malo pre da ti treba nekih otprilike sat vremena samo da drebneš malo ili već da odmoriš. Međutim, sin ti ne da, ali zašto ti još treba vreme? Da li ti nedostaje možda vreme za neke ženske stvari? Za ženske stvari ne. Mislim, uvek se nađe vreme tako malo da odem do nekog salona jednom u dve nedelje ili kad već treba, nije bitno. Stvarno, volim da vodim račun o sebi, ali nisam zavisna i ne robujem tome. Ono što bih ja lično volila da imam više vremena da se posvetim jeste taj dizajn i to crtanje koje mene fascinira i koje obožavam. I sad, dok je bio ovaj karantin, sam upisala online kurs za dizajn. I crtala sam svako večer kad stavim Viktora na spavanje. I mislim, to je sad proces, ne može to tek tako da se nauči. Ja imam neku bazu, ali nisam, pitaj Boga, kakav umetnik. Ali to je nešto što bih volela i što se trudim da kad imam tih nekih pola sata do sat vremena da malo to. To je nedovoljno da čovjek nauči da crta, ali eto, ja nemam druge prilike ili bar nešto. Uvek čovjek može da nađe prostor kako god da se organizuje za te neke svoje lične stvari. Da li bi studirala dizajn s obzirom na to da si izjavila da je to da ti je žao što nisi stigla da studiraš zbog sportske karijere? Ja sam to upisala kad sam otišla za Italiju. Upisala sam u Beogradu jedan fakultet. Međutim, bio je problem što nisam nikako mogla da dođem na ispite. Ja mogu da učim online i da mislim da učim online, ali nisam mogla da dođem da polažem ni kolokvijume ni ispite. Neki kolokvijumi su bili online, to sam davala, ali ovo sve ostalo ne. I ta škola je zaista bila prilično skupa u to vreme, pričam pre 12 godina. I nije bilo smisla da dajem pare, a da ne mogu da je završim, ne mogu da je pohađam i posebno što fizički sam morala da budem tu neke stvari fizički.
nikako nisam mogla i na kraju sam odustala i nadam se da kad prestanem da se bavim odbojkom da ću se vratiti tome jer je to nešto što me zaista zanima i čime bih voljela u budućnosti se bavim. Da li je istina da i dobro šiješ? Ne, ja nemam pojma kakvi da šijem to. Kad treba da zašijem nešto, to je katastrofa, to je sve ukrivo, tako da ne znam da šijem. Dobro, to sam pročitala da je tvoja majka, Edita, kada si bila mala, pričala da si dobro i crtala i, da, i šila je... dobro. Eto, rekla si sama da si išla i na ples i tako dalje, tako da imaš interesovanja, ali svakako moram da te pitam kakvi su ti planovi za i dalju i bližu budućnost. Za sad planiram da igram još koju godinu i onda bih voljela stvarno da, Viktoru damo brata ili, sestru. Stvarno bih voljela još dece i to je neki drugi plan, a ovako nešto lično nisam još sigurna šta bih želela. Tu ima par ideja koje se provlače kroz glavu, sigurno da neću sedeti kod kuće. Vrlo sam aktivan tip osobe i volim da doprinosim, volim da radim nešto, volim jednostavno da se osjećam korisnom. Tako da nisam još sigurna da li će to, volio bi da bude nešto u ugostiteljstvu, ali opet i za to čovjek treba da, ja nemam nikakvu bazu, nemam pojma šta je potrebno. Tako da kad završim sa sportom, verovatno ću morati na neki kurs ili na neku školu za ugostiteljstvo, ako se za to odlučim, ako ne, ne znam. Opet ostati u sportu, bi bilo lepo, ali aktivno, ako bih mogla da budem neki trener, ali ne znam da li sam talentovana za to. Tako da svašta tu nešto ima, imam raznorazne ideje, ali još uvijek ništa ne sprovodim u delu, zato što još uvijek je ta odbojka aktuelna. Ali ono što znamo jeste da si sa porodicom naredne 2-3 nedelje u Srbiji. I pa, želim ti da uživate. Hvala. I da maksimalno lepo iskoristite ovo vreme. Hvala. I mnogo hvala na izdvojenom vremenu za učešće u emisiji Bez ustručavanja. Hvala vam. Poštovani gledalci, čuli ste Jovanu Brkočević-Kancijan, jednu od naših najboljih odbojkašica. Bila je gošća emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moje ime je Mirela Živković, vidimo se u nekoj narednoj emisiji. Ostanite uz nas. Bez ustručavanja.